Idemo prvo počinjemo od glave, standardno. Možete krce, možete ne krce. Krugovi na desno. I uz to idemo brujanje. Što dublje možete. Kad će još dublje da osvestiš? Zvučnije. Da te čujem. Ramena. Nastavite. Đorđe, da pustimo za lekaču. Ajde. Bravo. Ovdje, ovdje. Ajde. Tako je. Sad malo više. Da bruji tu. Preko lica. Ajmo sada kukovi. Ajde, vi radite više, ja neću. Tako je. Malo u mestu i idemo. Bao, ba, ba, ba. Bao, ba, ba, ba. Bao, ba, ba, ba. Brzo, brzo. Bao, ba, ba, ba. Bao, ba, ba, ba. Brzo, step. Tako je, ali step, Đorđe. Brzo, kao da trčiš. Ajde. Ajde sada. Vivo, vivo, va. Vivo, vivo, va. Vivo, vivo, ve. Vivo, vivo, ve. Vivo, vivo, vi. Vivo, vivo, vi. Vivo, vivo, vo. Vivo, vivo, vo. Vivo, vivo, vu. Vivo, vivo, vu. Ajmo sada. Udahni, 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 baci se dole. Glava dole. Opušteni skroz mišići. Opuštena glava. Ne moraš mnogo da se spuštaš, samo da je opuštena glava. Tako je. Opuštena glava skroz. I sada iz tog položaja brujite. Da vam leđa skroz bruje. Udah na nos. Čekaj, Đorđe, da čujemo kaču. Dobro. Još visite dole, Đorđe. Tako je. Ajde, sada dignite se. I idemo masaža lica. Moje omiljeno. Ovako. I idemo. Meni uvek lakše sa brujanjem, zato što onda osjetiš kako lica. Znači, brujite bilo koji ton i masaža, znači rotacija usana skupljenih. Ajde. Sada jezikom masiram usta. I idemo. A, E, I, O, U. Znači, još mnogo rašireni vokali. Ajmo. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Dok ne počne da boli. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. I sad spojimo. A, E, I, O, U. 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 Dobro. Ajmo sad.
izbacite sve iz sebe, znači skroz, idete mi zagrejali. Dobro. Ko je spreman za prvi zadatak? Da. Vesna? Dobro. Ti moraš da se okupaš, da se malo sviđaš. Ajde, sedi. Polako. Ne priznajem rastanke i nikad neću. Polako. Nisi sedi, nisi se spremila, nisi ništa uradila. Nisi ušla u besne. Ajde. Polako. Ne priznajem rastanke i nikad neću. Suviše boli kad se grubo otkine cvet koji tek niče. Kad na samom početku priče vreme za treperi i stane. Baš kao bleda još prazna zora meseča u srebro ćuti. I kad zamre, let povetarca što dahom suti uzdahe nove, nasmeja. Ja želim još sa tobom da gledam kako se bude zlatasta mora, da s tobom dišem i da te volim i vatrom noći i zore sjajem. I zato ne dam. I zato neću. I zato rastanke ne priznajem. Dobro, izvini, moram sad da prekinem. Sad si upala u ovu brzinu, pošto smo radili brzalice do sada. I onda kada je brzalica u pitanju, a ne pesma. Ajde sada da misliš to što govoriš. Malo padne ti na pamet, pa onda kažeš nešto. Znači, slobodno, sporije, znači ne priznajem rastanke i pravo da ti kažem nikad neću. Evo. Znači, ti si moj i to je tako, znači, kraj. I imaš vremena 5 minuta da objasniš zbog čega ti ne priznaješ taj rastanak. Zato što ga voliš. A ti ideš kroz cijelu pesmu da mu kažeš da ga voliš i da ne možeš bez njega. Znači imaš vremena koliko hoćeš. Samo polako. Sve više boli kad se ne možeš se pohvataš. Ti sama ne možeš mislim da pohvataš, a kamoli oni. Vruće. Pa, čekaj, otvorim malo samo vrata. Ajde. Ne priznajem rastanke i nikad neću. I stani za toga, ne možeš da budeš ljuta. I seti se, ajde. Ne priznajem rastanke i nikad neću. Polako, sad stani. Suviše boli kad se grubo otkine cvet koji tek niče. Kad na samom početku priče vreme zatreperi i stane. Baš kao bleda još prazna zora meseča u srebro ćuti. I kad zamre, let povetarca što dahom sluti uzdahe nove, nasmeja. Ja želim još Još se stani, nova misla. Ja želim... Šta? Ja želim još sa tobom da gledam kako se bude zlatasta mora, da s tobom dišem i da te volim. I vatrom noći i zore sjajem i zato ne dam, i zato neću, i zato rastanke ne priznajem. Želim da živim tvojim dahom, da se smejem osmehom tvojim. Želim da bolujem tvoje boli i da strahujem tvojim strahom dokle me ima. Dok postojim, želim da sanjam tvoje snove i da kroz virove tvoje reke ponovo osjetim prste u kosi. Zaista to želiš, nastavi, baš želiš to. Razvijana semena slačka koji vetar nosi i sipa u šarene misli neke, u žute duge na modrom tlu. Zato ne dam, i zato neću. Zato moja glas još nešto prije istih osmih dana. Polako. Uspori. Zato ću uvijek biti s tobom, dašku misli ili u snu. Još naš cvet negde niče. Još uvijek naš... Ti da znaš. Još naš cvet negde. Možeš mi se našališ uz to, mislim, ono, znaš. To je možda i šala da bude. Ajde. Još naš cvet negde niče. Još uvijek naše tajne snije uspretom lepotom traje dok na lake letiri sleću. Svi su rastanci tužne priče. Zato ja rastanke ne priznajem i nikad neću. Dobro, bilo je bolje. Ali imaš još mesta da pokažeš to nešto u sebi mekano, ženstveno, lepo. Zorom, kako kažeš, vatrom noći i zorom Sjaj. ili vatrom noći, ili zore sjajem. Ona voli i noć, i zoru, i sve, razumeš? Samo da je on tu. Totalno ono, čista misao, sve je čisto. Ajde. Sad lepimo u brzinu tamo kada izađeš, nema gnježđenja. Ajde. Dobro.
Šta slušamo? Mene. A koja si? Ti? Šta? Koja si ti? Đorđe. Kako? Znaš me komu? Kako se zoveš? Đorđe. Kako? Đorđe. Dobro, ajde, neću se smijeti. Đorđe. Đorđe. Šta? Đorđe. Radi. Ajde. Koncentracija na maks nivou. Kome govoriš, šta govoriš, sve smo to pričali. U tome si. Volo bi stajati u jednoj crnoj gardi, a perjanica bela da mi lepršavi sobe. Brati, bez žmirkanja. Bez tog žmirkanja, to je suvišno, o tome smo pričali. Znači, otvorene oči, čista misa, nema nikakve gluma ovde. Uopšte se ne glumi, ovo je sve čista. Ajde. Volo bih stajati u jednoj crnoj gardi, a perjanica bela da mi lepršavi sobe. Da imam vrčiće smeđe vrlo male. Pa kad bi zorom sve zavese popadali, poklonili se ravno zlatni elebardi kad prođe, da na meni stane kraljičino oko. Da me zapita neko ko kad bi lekve šuška. Što si uvijek tužan? Smešeći se počast šinu i tiho rekao, jer sam uškod. Posle da je godinama tuda nema, jedno veče iznenada opet tuda lovi i zvezdana majska noć da mi je na grudi rujnu od žudi, baci svu bledu od žudi, da zasuzi, zagrli rukama obema, gola kao potok, sa bedrima kao labudovi, da me zapita meko, ko kad bi je lekve šuško. Što si uvijek tužan? Ja bih mačem počast šinu i tiho rekao, jer sam uškod. Jedne lepe jesenje zore rujne, da me na izdanku nađe. Pod kikotom truba. Nežna kao bela ruža, čista kao rosa, da dotrči zadihana vrela bosa, suzna zbog zore jesenje, blage nečine, ja bih se digla. I kad bi kolepuš golova viknula i zaplakala, ko kad bi lekla šuška. Reci s Bogom zori, ja bih počast šinu i tiho rekao. Tužno bih šuška. Samo što se to ne čuje. Dobro je da ima misa i sve to, ukočena ruka. Vidiš kad će totalno kod da smo mu gips stavili. Znači totalno opusti se, ovako si uradio i bez onog pokreta. Mislim, ja znam da ti je to ovako si rekao, su bledu od žudi, ne treba ti. Kao što ti ne treba i žmirkanje, ne treba ti ta ruka. Znači, totalno se opusti, dobra je misao bila jaka, ali ne čuješ se. Ne čuješ se, što si uvijek tužan? Znači, iznervirat će se komisija, ne možeš to da im priuštiš u nervozu zato što si ti, zato što si sebi rekao. Znači, kažeš, što si uvijek tužan? Da se čuje, a imaš misao za to. Je li tako? Tako je. Ajde još jednom. Ajde.